Sada pričamo o jednoj drevnoj veštini, a reč je o kung fu. Sa nama je Arsenije Jelovac iz kluba Wisdom Warriors. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Koliko dugo radi klub i koliko imate članova trenutno? Klub radi nekih 5 godina. Trenutno imamo 60 članova, inače klub radi na prostoru Novog Sada i Sremskih Karlovaca. I kakav je pristup treningu? Pristup treningu je takav da je on sastavljen iz različitih segmenta. Znači, postoji jedan deo koji se radi kao razgibavanje, vežbe snage i onda se uvežbavaju tehnike. Pristup je takav da radimo sa različitim grupama, starosnim grupama i obuhvatamo bukvalno skoro sve starosne grupe. I sad vidimo članove vašeg kluba kako vežbaju ovde pored našeg studija. Kakve ste rezultate do sada postizali? Pa ovako, imamo nekih 20 državnih prvaka, 4 ljudi je prvak Balkana u full contact borbama, ja sam bio evropski prvak trostruki i imamo učenika koji je bio osvajač bronzanih medalja na evropskim šampionatima. Evo, vi ćete se sada pridružiti članovima vašeg kluba i pokazati nam i neke druge tehnike, pa evo izvolite, nastavljamo razgovor. Hvala lepo. Eto, sjajno, videli smo i tehniku sa noževima koje ste pokazali sa sedmim članom. Inače, mi koristimo te noževe kao dodatak našem vežbanju zbog fluidnosti koje dobijamo prilikom rada sa njima. Izvinite, malo sam zadihan. Korišćenje noževa predstavlja kao jedan dodatak radu sa golorukom vežbanju borilačkih veština, zato što kad imate neko oružje u rukama, mišići ne moraju da budu toliko stegnuti, znači te kontrakcije koje se stvaraju prilikom udaraca nisu potrebne. Oružje predstavlja produžetak ruku, ekstremitete i doprinosi fluidnosti pokreta. Mi koristimo drvene noževe zato što sve što imamo u rukama, od ključeva, mobilnog telefona, sve može da posluži kao sredstvo za samoodbranu. Ovaj nož koji mi koristimo je karambit, inače se koristi na Filipinima kao oruđe. I koliko ovaj sport donosi psihofizičku stabilnost? Šta biste? Ovako, Wing Chun kao veština, prevashodno, ima i taj sportski deo, naravno, ali kao veština ona dovodi do maksimalnog balansa, prvo između leve i desne strane tela, dovodi do balansa disanja, dovodi do oslobađanja negativnosti i stresa nakupljenog tokom dana i u životu, tako da je vrlo preporučljiva svim starosnim dobima. Ljudima koji se, znači, ovo nije veština koja će od vas, koja zahteva od vas da postanete snažan borac ili nešto tako. Ne, ovo je veština, kung fu kao veština vas dovodi u jedan balans u život. Tako da, način i pristup rada u klubu je takav da svi mogu da dođu da treniraju, nije bitno da želite da postanete borac, stvar je u tome da vas kung fu dovodi u jedno izbalansirano i zdravo stanje života. Jasno. I šta se preporučuje deci? Sa koliko godina da počnu da se bave ovom veštinom? Kod nas u klubu deca počinju sa nekih 4,5-5 godina. To su uglavnom treninzi koji su zasnovani na igri i zabavi. Uče neke delove i segmente kung fu-a. Jako je dobar taj početni deo razgibavanja, to vam je kao korektivna gimnastika, samo što je zasnovana na starom tradicionalnom kineskom istezanju. Ja pre nego što ću početi da treniram kung fu, imao sam izuzetne probleme sa krivom kičmom. Nakon 3 meseca sam uspeo da uradim špagu i ostale stvari, tako da je doprinulo dosta i mom razvoju, a primetim i po deci koja dolaze. Dolaze deca u klub koja su i sa nekim svojim fizičkim problemima, neurologskim problemima i to se vremenom rešava.
rešava vežbe. I držali ste seminare u Sjedinjenim američkim državama. Kakva su iskustva? U Americi je bilo fantastično. Bio sam pozvan od strane majstora koji se također bave kung fu i ljudi koji su radili u američkim fokama, u njihovim specijalnim jedinicama. Njima se jako dopalo način u kojoj ja radim kung fu i moj pristup. Tako da smo stvarali dobre kontakte i nadam se da ću ponovo ići uskoro. I koji su planovi za dalje sada? Ovako, sad tokom leta je neko zatiše što se tiče takmičenja, ali mi i dalje radimo punom parom. Znači, konstantno su zastupljeni treninzi, svi termini su popunjeni. A što se tiče septembra, trebali bi da imamo za početak početni duel i seminar. To je kineska Wushu asocijacija dolazi, bit će ambasador Kine u Beogradu, naš prijatelj Saša Balanesković ispred Srpskog Wushu saveza je organizovao sve to i pozvao nas kao svoj prijatelj i članove saveza da učestvujemo. I gde se nalazi klub Wisdom Warriors, one koji su zainteresovani, kada je prosto upis? Upis traje tokom cele godine. Mi se nalazimo na Limanu 4 u 1300 kaplara broj 1. Trenzi su utorkom, četvrtkom, subotom i nedeljom i svi su dobrodošli da probaju i da treniraju kod nas. Hvala vam najljepše na razgovoru i što ste nam predstavili na ovako lep način ovu Hvala štenu. Hvala vam.